Nakon više od dve decenije rada u Domu zdravlja u Zrenjaninu, specijalista ginekologije i akušerstva, doktorka Laureta Onče-Kovoju, odlučila je da uporedo pruža zdravstvene usluge i edukaciju u Zdinu, mesto odakle je i sama. Smatrala sam da je potrebno da imam vremena da radim sa pacijentkinjama, da ih slušam, da dobro uzeta anamneza je pola dijagnoze. Samo onda, znači kad imaš vremena, kad imaš ti pola sata, sat vremena ili onoliko vremena koliko jednoj ženi je potrebno da ti se izjada, da se postavi dijagnoza, da joj se da odgovarajuća terapija, e tek onda to smo odradili ono što treba. Doktorka Laureta Onče-Kovoju navodi da su vrata ordinacije La Mama otvorena svim ženama koje imaju smetnje, tegobe, nedoumice i potrebe za konsultaciju ginekologa i da bi prevencija trebalo da bude na prvom mestu kada je u pitanju briga o zdravlju. Mali procenat žena dolazi kod ginekologa na prevenciju. Da žena bude svesna da treba da dođe na jedan pregled kad joj ništa ne fali. Niko ne kaže da dođe svakih 3 mjeseca, svakih 6 mjeseci. Po jednom godišnje, jednom u 2 godine. Znači, da dođe na taj preventivni pregled, da joj ginekolog objasni i usmeri i sa svim onim što potrebnim savjetima, ono što žena treba da uradi za sebe, i mislim da to je pola zdravlja. U ordinaciji La Mama moguće je uraditi ginekološki pregled, ultrazvučni pregled, ekspertni ultrazvuk, CTG, kolposkopski pregled, papa test pregled i ultrazvuk dojke, briseve i lečenje steriliteta. Volite sebe i čuvajte svoje zdravlje. To je suština svega ovoga što smo mi sad pričali. Prema tome, prvo treba svako da ceni sebe i da voli sebe i da čuva svoje zdravlje. A to, ako ne može sama, nek izvoli, pa to će dobiti odgovarajuće i odgovarajuće i negu i razgovor i sve ono što dolikuje svakoj ženi.